Dobro došli na YouTube kanal Glasa javnosti. Moje ime je Radi Ivković. Moj današnji gost je gospodin Dragomir Anđelković, politički analitičar. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu i bolje vas našao. Evo, mi smo se, zahvaljujući vašoj ljubaznosti, videli pre nekih mjesec dana ovdje u studiju. Otvorili smo mnoge teme i vi ste dali neke predikcije, analize. Pa evo, sada je prilika da sumiramo taj naš razgovor i da vidimo koliko se od tih vaših analiza i predikcija ostvarilo. Ali evo, da krenemo prvo od onoga što je najaktuelnije, to je izborna krađa. Dakle, da li je u pravu opozicija ili ovaj prozapadni deo opozicije koji tvrdi da je došlo do epohalne masovne krađe izbora? Znate, evo, ja bih krenuo, što obično ne radim, od podsjećanja na nešto što sam rekao. 10. oktobra u velikoj izjavi za Betu rekao sam da opozicija ne treba da ide na izbore, jer će izbori biti namešteni kao nikada do sada. Da Vučiću se kotrljaju kola nizbrdo i da će ići u najveću krađu koju je do sada organizovao. Znači, neće krasti što je uvek radio, već će pokrasti izbore do kraja. Opozicija je izašla na izbore bez bilo kakvog ispunjavanja uslova od strane vlasti. Niti su postavljene kamere da se direktna krađa spreči. Niti je urađeno nešto oko relativno poštene medijske prezentacije. Vlast je imala odnos 95:5 u medijskoj sferi. Ništa nije urađeno oko sprečavanja da se javni fondovi koriste za potkupljivanje birača. Ukratko, opozicija je odlučila da izađe na izbornu giljotinu. Zašto je to uradila? Pa neko sa zapada je garantovao da će izbori biti relativno fair. Neko im je rekao, nećemo dopustiti da Vučić ove izbore pokrade, malo će kraducka, što i uvek radi, ali neće biti drastične krađe, a na gradskom nivou će kontrola takva biti da ćete dobiti grad. Znate, opozicija se upetljala u tu kučinu i ozbiljno postradala. Mislili su, em će zapad da spreči Vučića da mnogo krade, em Vučić je u svakom pogledu provaljen. Od 22. do 23. učinio je nove nacionalno pogubne ustupke oko Kosova. Faktički je završio sve. Pripremio je teren za potpunu kapitulaciju. Ekonomija je krenula nadole. Znači, to sve ukazuje logično, smanjit će broj birača koji će ga podržati i uz kontrolu od strane Zapada on neće smeti da pokrade izbore. A zeznuli su se, koristim kolokvijalan izraz, do kraja. Jer zašto bi Zapadu trebali novi kvislinzi kad već ima kvislinga? Zašto bi režim koji treba da završi kosovski problem rušili da bi doveli neki drugi? Sigurno i u opoziciji ima mnogo onih koji bi radili isto što i Vučić. Ali Vučić već to dobro radi za njih. Još uz to ima lažni patriotski kredibilitet. Mnogo je lakše kad ste bili radikal pa ste dobili zadatak da izdajete zemlju da to radite nego da ste bili prozapadni faktor i da svi to znaju. Sakriveno se krade, a ne javno. Zato njima Vučić je najbolji igrač i oni koji su u dilu sa Zapadom ozbiljno su prevareni kada im je rečeno izađite na izbore i to je onda povuklo sve. Tako da, ono što se desilo, predvideo sam, vrlo jasno, logično je bilo. Kao što sam pred same izbore, isto za Betu, rekao da Vučić se sprema da krade kao nikada do sada, jer kada on dobro zna da trendovi rade protiv njega, da ne može da dobije više, istupa drsko sa stavom dobiću u novim izborima mnogo više nego ranije. A pri tome nikada nije govorio pred izbore da će dobiti mnogo. Uvek je iznosio one laži, pa možda izgubim da bi stimulisao svoje birače da izađu. Ovaj put je išao na to da pokriva izbore lažnim istraživanjima javnog mnjenja i lažnim izjavama i to je sve ukazivalo na veliku krađu koja se i desilo. Tako da, jasno je bilo da Vučić i dalje ima pristalice. Jasno je bilo da će klackalica nekada postoji. Da neće potpuno sve da ode na drugu stranu. Ali ovakav ishod jeste rezultat krađe. Pa u ostalom o tome svedoči i neka izborna matematika. Kada se pogledaju rezultati vladajuće koalicije od prošle godine, oni su zajedno u zbiru sada ostvarili za nekih otprilike 7% slabiji rezultat. Međutim, Vučić je očigledno pretočio iz bisaga SPS-a u svoje bisage. Mislim da im je on uzeo u značajnoj meri biračko telo.
Ostalo, Bođana je čitava kampanja protiv SPS-a u oči izbora. S tim što mu SPS je dao. Jer na prošlim izborima Dačić je vodio kampanju koja je u skladu sa očekivanjem njegovih birača, prorusku. Nastupao je kao glas Rusije u Srbiji, nacionalno, pričao je o Kosovu. Ovaj put sve to nije smeo da radi, jer je stvorena predstava da će Zapad da pravi vladu kada prođe izborni ciklus, da će Amerikanci u skladu sa onim što je Hill rekao, strategija strpljenja, da će oni strpljivo da sačekaju momenat, da nastupe i da naprave odgovarajuću vladu koja će završiti izdaju, i SPS onda nije smeo da zucne. Oni nisu pričali ni o Rusiji, ni o Kosovu, ni o bilo čemu drugom, pričali su da će Dačić da bude premijer, a mislim da prosječnog Srbina mnogo ne interesuje to da će Dačić da bude premijer ili neće. Pričali su o ekonomiji, ali tu su ponavljali Vučićeva laže, ništa novo. A prošli put su hrabro nastupili oko Kosova i oko Rusije, u momentu kad je počeo sukob Ukrajine i kad niko nije smeo iz vladajućeg bloka o tome da priča, i poentirali su na tome. Ovaj put su izvršili jednu vrstu samoubistva i straha da ne budu diskvalifikovani. To je ta opaka igra koju igra Amerika. Oni ovde plasiraju svima neku nadu, prozapadnoj opoziciji, da će ih sutra podržati da dođu na vlast. SPS-u kažu ostaćete u vlasti ako ne preterujete u nacionalnim stvarima. Sa Vučićem igraju opet igru svoju, s njim imaju stare odnose i stalno mu obećavaju da će mirno otići s vlasti kada dođe za to vreme, ako im sve isporuči što treba. I tako nas polako guraju ka provali, ali znate, svi su krivi, ali ipak je najkrivlji onaj ko personifikuje vlast, a to je Vučić. Vučić je dao kontrolu nad severom Kosova koju smo imali 100%, kao i nad Vranjem. Vučić je doveo Srbiju na korak od formalnog priznanja Kosova. Vučić sada, kad je pomislio da će moći da formira vladu, a verovatno to i šalje Amerikancima kao poruku, pomozite mi, ja formiram vladu, pa ću vam sve dati, sada govori, pred nama je donošenje teških odluka u vezi sa Kosovom. A i vi i ja znamo šta je to, to je teška kapitulacija. E, on se izrazio ne lakih odluka, što je... Pa to je ne laka kapitulacija, neće mi biti lako da kapituliram, a ću kapitulirati. Mislim, nema tu lakih ili teških odluka. Odluka je odluka. A znate, on sprema kapitulaciju i po onome što je u kampanji govorio. Pazite, on je sve vreme govorio, izborit ću se da u sporazumu koji nam nude ne bude onog člana, to je član četvrti, koji govori da Kosovo može da uđe u sve međunarodne institucije, uključujući Kosovo. Pa šta to znači? Znate, Švajcarska do pre 15 godina nije bila članica Ujedinjenih nacija, nije htela da bude, a bila je država. Ništa ne znači članstvo u Ujedinjenim nacijama. Bitno je da Srbija ne prihvati povelju o suverenitetu, jednakosti suvereniteta Ujedinjenih nacija, a ona se eksplicitno pominje u prvom i drugom članu. Kada vi kažete, mi prihvatamo odnose s Kosovom po principima povelje Ujedinjenih nacija, ne morate posle uopšte da prihvatite da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Vi ste priznali Kosovo, eksplicitno ste priznali Kosovo kroz član 1 i 2. Da čak i toga nema, a da prihvatamo kosovske pasoše, lične karte i sve drugo, i to je jedna vrsta faktičkog priznanja. Ali ovde se radi o nečemu što je zaokruženo priznanje, samo bez razmene diplomatskih predstavnika na nivou ambasadora i bez formalnog međunarodnog priznanja međusobnog. Gledajte, prvi i drugi članik, svaki naš gledalac pogleda francusko-nemački plan i šta piše u prvom drugom članu. Vučić ne priča izbacit ću prvi i drugi član. Ne, nego izbacit ću samo iz četvrtog člana onaj deo koji ukazuje da Kosovo treba da uđe u Ujedinjene nacije, i to mu je glavna stvar. I to će dobiti. Suverenitet i teritorijalni integritet. To se podrazumeva. Naravno, on je već dogovorio sa Amerikancima da će oni njemu sada ponuditi taj korigovani plan, a faktički ništa to nije, a on će onda prihvatiti taj plan, i to je priznanje Kosova. Kakav će biti taj, kad smo se već dotakli te teme Kosova, kakav će biti taj scenario praktično priznavanja Kosova? Kako će to učiti da ishendluje propagandno? Pre svega ovoga bilo je predviđeno da se održi donatorska konferencija, znači pre izbora. Znači, to je, da se nije desilo ona, da se nije desila tragedija u školi Ribnikar, to bi već pokušao da realizuje u avgustu. Ohridskim aneksima na francusko-nemački plan predviđeno je održavanje u avgustu donatorske konferencije. Na toj konferenciji je neko ime Srbije, verovatno premijerka ili neko iz ministarstva o resornih za ekonomiju, ili ministar financija ili ministar privrede, potpisali bi dobijanje donacija, a donacije se dobijaju na osnovu prateće dokumentacije u kojoj se govori o francusko-nemačkom planu. Faktički i potpisali na bočan način, to ne bi formalno uradio Vučić, onda dalje kreće proces implementacije svega toga. Sada se menja procedura, sada će Amerikanci i Evropljani, ovi takozvani u Evropljani, jer i Španci, i Slovaci i ostali nisu na toj liniji,
jedni. Oni su prihvatili da guraju to zato što ih je Vučić ubedio. Ako je Vučić prihvatio ime Srbije usmeno, zašto bi oni bili sad veći Srbi od Srba, pa to odbijali? Znači, oni prihvataju to na zahtev Vučića i svi zajedno će poslati onda Srbiji taj korigovani plan i on će otići u parlament gde treba da bude prihvaćen, pošto se formalno neće raditi. Ustavni sud nema hrabrosti, mi nemamo Ustavni sud. Ustavni sud nema hrabrosti da se izjasni da je to kršenje Ustava, onda se to neće tretirati kao promjena Ustava, već kao nešto što je uobičajena odluka i tu je dovoljna natpolovična većina, a ne dvotrećinska većina kao kad se radi o promjeni Ustava. A drugo, i u prozapadnom bloku ima mnogo onih koji bi to podržali. Nisu svi jedinstveni, ali ima onih koji bi to podržali. Zato Amerikanci pokušavaju da naprave neku monstrumnu vladu na beogradskom nivou, neku vrstu tehničke vlade, prelazne vlade gde bi svi dobili deo kolača, da bi se onda kroz republičku vlast ceo projekat progurao sa što manje šumova i nesuglasica. Dakle, vi očekujete da će i opozicija dobiti svoj deo tog. Ne očekujem. Za sve nas gorko kolače. Ne, kažem, mislim, ne očekujem. Na beogradskim izborima. Ne očekujem, zato što izgleda da Vučić je probao da ih prevari. Znate, Vučić zna da mu ide Expo, da mu ide izgradnje Beograda na vodi 2. Znači, to je ogroman novac. To je 10 do 12 milijardi. I on ne bi hteo da im da kontrolu nad Beogradom na način da mogu da uzmu značajan deo tog profita. Dao bi im neke mrvice. Dao bi im sada da mogu da učestvuju u korupciji oko izdavanja nekih građevinskih dozvola i sličnih stvari. Ali ono što je glavni novac, to ne bi dao. I tu se stvar zakomplikovala. Ja se nadam da neće doći do sporazuma, da će doći do velikih turbulencija, sukoba u smislu protesta, ne govorim o fizičkim sukobima, već o političkim, jer to je za Srbiju najbolje. Dogod je narod na ulicama, dogod se politička elita sukobljava, nema prostora za finalizaciju kosovske izdaje, a onda možda se nešto i desi na istoku Evrope, rađa se novi svet, znate, da sačekamo, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju, koliko god to nekome deluje paradoksalno, ja sam pristalica da se političke elite svađaju, a ne da ih Amerikanci pomire, jer ako ih Amerikanci pomire, to je za nas najgore. I zato, kad neko kaže poništavanje izbora u Beogradu, ja na to odgovaram, to je onda američka igra. Ako stvarno ste opozicija, onda tražite poništavanje svih izbora, jer ako se kralo u Beogradu, zamislite koliko se kralo u ostatku Srbije, koliko su u Surdulici i Leskovcu, ili kad se radi o glasovima Srba sa Kosova koji su glasali na teritoriji centralne Srbije, koliko se tu kralo. Znači, poništavanje na svim izborima, a ne samo u Beogradu. Poništavanje u Beogradu, to je put ka dilu. Poništavanje izbora na nivou cele Srbije, to je odlaganje kapitulacije. Dobro, opozicija je tražila, da razjasnimo, samo tražila i poništavanje izbora parlamentarnih. Da, sad je zatražila i to je pravilno. Znate, to je ta Vučićeva autistična nespremnost da se dogovara. Znate, on bi hteo sve. I ja sam jako srećan, ja potpuno ga podržavam, kažem bravo Vučiću, traži sve, jer onda nema dogovora, onda se sukobljavate, onda idemo dalje, jer ako bi bilo dogovora, to je uvod u kapitulaciju. Ne mislim ja da Vučić iz patriotizma, sad će neko reći Vučić ima tajni plan da tako vara Amerikance. Pa znate, da on ima tajni plan da vara Amerikance, već bi se on i neko iz njegovog okruženja našao na listi američkih sankcija. Već bi imali mnogo veće probleme. Evo dokaz da Amerikanci Vučiću pomažu. Pogledajte, Amerikanci preko svojih raznih organizacija, na primjer NET, ona njihova čuvena fondacija za demokratiju, finansiraju ljude kao što su Sonja Biserko i Gruhonjić, Dinko Gruhonjić. Ti ljudi dobijaju za svoje organizacije ogroman novac. Ti ljudi sad napadaju Vučića da je veliko Srbin, da je nacionalista, da je ruski čovek. Peru ga pred izbore, peru ga sad posle izbora za nove izbore, stvaraju njegov lažni patriotski kredibilitet. A ti ljudi su finansirani od strane iste organizacije koja je financijer Nacionalnog demokratskog instituta koji je pomagao Vučiću da namesti izbore. Američki nacionalni demokratski institut se sastajao sa ljudima iz opozicije, nudio prognoze izbora koje su jednake ovim rezultatima, znači nameštao izbore, učestvovao u nameštanju izbora, pa Amerikanci hoće Vučića, jer Vučić je neko ko već s njima dugo radi. Oni hoće da mu daju vetar u leđa da završi posao, a ne neku novu garnituru sada da instaliraju. Doći će na red to, kao i u Crnoj Gori. Instalirat će oni novu garnituru kad Vučić odradi svoje, onda im treba nova neka priča. Ali dok ne odradi priču oko Kosova, njima treba Vučić.
Vučić i sve što rade, rade da mu pomognu. Znači, ovi antisrpski jurišnici imaju zadatak da napadaju Vučića kao da je neki borac za srpstvo. On predaje Kosovo, oni kažu on je Srbin. On je dojuče šurovao s Milom Đukanovićem, oni kažu on osvaja Crnu Goru. On Republiku Srpsku podržava samo pozerski, oni kažu pretenduje na Bosnu i Hercegovinu. Znači, i onda prosječan Srbin kad to gleda, a ne podnosi Sonju Biserko ili Gruhonjića zbog onoga što oni uličavaju, onda kaže pa ovaj Vučić je onda stvarno okej. Okay. A nije, to je isti posao, oni rade isti posao. Amerikanci preko tih ljudi njega napadaju, a opet drugi američki ljudi mu pomažu. Cilj je da se njemu omogući da završi posao do kraja. Znate, ja se čudim i da ostane patriota. Da ostane patriota. Ja se čudim nekim ljudima kao što je Nestorović. Znate, za koga očekujem da ipak to vidi. Da to shvata, da kaže stvara se atmosfera Majdana. Pa koje je uličenje Majdana? Izdaje onaj ko može da izda, a ne onaj koji bi hteo eventualno sutra da izda. Izdajnik je onaj ko je na vlasti i ko je dao već sever Kosova, to je Vučić. Onaj ko se sprema da da ostatak Kosova, to je Vučić. Znači, kakva crna majdanska atmosfera? Majdanska atmosfera možda postoji u vlastima. Znate, nisu Amerikanci rušili na primjer nekoga tipa Juščenka. Nisu. To je njihov čovjek. Oni su rušili Janukovića zato što je bio proruski čovjek. Tako i ovde. Zašto bi Vučića rušili koji je njihov čovjek? Oni Vučića podržavaju da odradi posao. I onda bi bilo pošteno da se kaže da majdanska atmosfera postoji u redovima vlasti. Vlast je majdanska u suštini. Opozicija koliko god možda imala iste stavove. Ona je opozicija. Znači, da se vratim na onu ključnu rečenicu. Izda je onaj ko može da izda. Vučić je taj ko može da izda i Vučić je do sada izdavao. Tako da ako pričamo o Majdanu, onda on treba bude meta, a ne neko drugi. Ali mnogo više od Nestorovića nas brine stav Marije Zaharove. Ona je rekla zapravo da se ovde radi o Majdanu. Pa gledajte, ja Rusiju veoma volim. Ja sam proveo veliki deo života u Rusiji, ali ovde se ne slažem s Rusijom. Rusija ima svoj interes. Rusija je interes pre svega da Vučić njima ne uvede sankcije. Jer zbog prestiža u javnosti svoje idu izbori u Rusiji. Putinu treba da predstavi da ima nekog prijatelja, da neko je ostao na liniji dobrih odnosa sa Moskvom. Drugo, Rusija ovde i dalje ima NIS, odnosno svoje naftno-gasne interese. Sve to im je prioritet da sačuvaju. Znate, Rusi, videli ste isto tu Mariju Zaharovu, koja je mnogo puta do sada rekla Vučiću, ako želiš stvarno nešto se uradi na nivou Kosova, u vezi sa Kosovom, traži od Rusije da pokrene pitanje kršenja rezolucije 1244 u Savetu bezbednosti. I Vučić to nikad nije uradio, jer nikad nije smeo da otvori pitanje rezolucije 1244 na nivou Ujedinjenih nacija, jer bi se zamerio Amerikancima. I nikad nije ispunio ono što su mu Rusi predlagali. Opet, Rusi procenjuju da im se isplati sada da ga održavaju iz prostog razloga što bar nemaju sankcije. Znate, Rusije nisu veći Srbi od Srba. Ako nama nije stalo do Kosova, a mnogima ovde nije stalo do Kosova, zašto bi Rusima stalo? Drugo, Rusiji možda imaju interes da Vučić čak kapitulira. Znači, oni podrivaju Zapad i svima pokazuju na primjeru Srbije da je Zapad srušio međunarodno pravo. Kažu, Zapad je izvršio agresiju. Jeste izvršio agresiju. Zapad je okupirao Kosovo. Jeste okupirao Kosovo. Sada kad bi Zapad naterao Srbiju da potpiše sporazum o normalizaciji odnosa kojim se faktički odriče onoga što je vojno stavljeno pod kontrolu, Rusija svima onda otvoreno kaže, evo pogledajte kako to Zapad radi, ajde sad po istom mehanizmu da završimo pitanje Donbasa i juga Rusije. Znači, nažalost, i Rusiji odgovara da Vučić potpiše nekakav ovakav plan, jer onda se stvara presedan na osnovu koga ona posle toga reguliše odnose s Ukrajinom. Ja maksimalno podržavam Rusiju, jer mislim da ruska pobeda menja globalne odnose i mi ćemo imati šansu da rešavamo svoje pitanje. Ali u ovom međuprostoru, dok Rusija nije regulisala stvari, mi ne smemo da pokleknemo, jer ne treba Rusija, znate, koliko god meni stalo do Rusije, ne treba Rusija na našoj žrtvi da izgrađuje svoje perspektive. Neki izgrađuje na neki drugi način, a onda ćemo mi to koristiti za rešavanje svog pitanja, a ne da kapituliramo sada bilo zbog čega. Tako da Rusija ima interes, kao i svaka velika sila. Ne dovodimo u pitanje uopšte to da će nam Rusi pomoći. Svakako oni su to izjavili. Gledajte, oni će nam pomoći tek kad zatražimo. Ali gledajte, mi ne tražimo, znate, kad bi mi zatražili od Rusa podršku, oni bi nam pomogli. Ali Vučić ne traži od Rusa podršku i onda je Rusima to najjeftiniji način da postignu neke efekte, da kažu mi smo spremni, ali Vučić ne traži. Znači, ni mi ih ne uplićemo u neku veću priču. Tako da, nažalost, svima Vučić odgovara. Odgovara Rusima na način jer odrađuje neke stvari, nije im skup partner, nas ipak ne tretiraju kao prvorazrednu zonu svoju. Oni imaju prioritet interesa na prostorima bivšeg Sovjetskog saveza. Znači, taman van njihove zone, a održava s njima okej odnose.
Zapadu odgovara, jer je Zapadu važno da završi okupaciju Kosova, da ovo svoje dvorište, oni ovo doživljaju kao dvorište, učvrste i definišu. A znate, nama to ne odgovara. Da, uvedu Srbiju u NATO, to je njihov. Zamislite tu podelu sada karata sutra u budućnosti. Nas stave potpuno pod svoju kontrolu i mi smo u njihovoj zoni. Rusija je opet ostvarila svoje interese, zaokružila je postsovjetski prostor, vratila je značajan deo Ukrajine, Belorusija je već u njenoj sferi uticaja. Ove centralnoazijske republike koje malo gledaju da olabave ruski pritisak u novim okolnostima morat će da legnu na rudu i potpuno da slušaju Moskvu. Sad Rusija je zaokružila svoju zonu. Zapad je zaokružio svoju zonu i velike sile idu dalje. A gde smo mi? Mi smo ostali u zapadnoj zoni, a pri tome ništa nismo dobili. Znate, da nama Zapad kaže, evo vam bar podela Kosova, evo vam Republika Srpska, evo vam legitimni srpski interesi u Crnoj Gori. Pa da pričamo i o tom dogovoru sa Zapadom. Ali Zapad nam apsolutno ne nudi ništa. Hoće da nas raskomada do kraja. Tako da mi moramo se borimo da izađemo iz zapadne sfere uticaja, makar Rusija imala interes da se pravi naivna i da nas pusti da tu ostanemo. Rusko javno mnjenje ipak je takvo da gleda u nama partnera i mi moramo se hvatamo za slamku spasa. Makar šta Rusi radili, mi moramo da ih uvlačimo što više ovde, da ovo postane pitanje od koga ne mogu da odstupe. Da li bilo je nekih obećanja od nekih ruskih zvaničnika da će kada završe posao sa Ukrajinom, kada izađu na deltu Dunava, se pobrinuti i za Srbiju. Tako je, ali pazite, Srbija ne sme da kapitulira do tada, jer gledajte, u ovom momentu Rusi gledaju kako da izađu, da li na deltu Dunava ili da završe na nekoj drugoj liniji svoj posao, ali gledaju kako da završe posao što bolje za sebe. I u ovoj liniji mi im nismo prioritet. U ovoj liniji njima čak odgovara ovakav Vučić kakav je, koji igra razne igre, jer ih ne upliće mnogo u balkansku politiku, ne opterećuju ih, ne moraju resurse sad ovde da koriste. S druge strane, nama je interes da Rusija pobedi, ali ne da pobedi tako što ćemo mi umeđu vremena se udavimo. Da, ali čak i ako Vučić prizna Kosovo, šta ćemo posle, da vam kažem? To je nelegalno, protivzakonito priznanje. Pa gledajte, mnogi su u Turskoj govorili da je nelegalna austrijska okupacija Bosne i Hercegovine 1878. odnosno 1908. aneksija. Znate, više se borila Turska protiv aneksije nego Srbija i Srbija, ali Turska, jer formalno je to bio deo Turske. Jeste bila to nezakonita aneksija, jer su deo teritorije koje su okupirali, anektirali, na to nisu imali pravo. I šta se desilo? Ništa. Šta je Turska mogla da uradi? Ništa. Da li ikada mogla da pokrene to pitanje? Nije. Otišao je voz i neko drugi je sutra rešavao to pitanje. Tako i mi. Ako mi danas prihvatimo da priznamo na ovaj ili onaj način Kosovo, stavili smo tačku na to pitanje. Znate, Makedonija je bila srpska jednako kao Kosovo. Tamo smo imali naše manastire. Naši preci su govorili o staroj Srbiji jednako kao što danas mi govorimo o Kosovo i Metohiji. Danas naša javnost više i ne priča o Makedoniji. 40.000 naših vojnika je poginulo. Poginulo. Na severu Makedonije i na zapadu Makedonije. Ljudi su se vekovima izjašnjavali kao Srbi, osjećali kao Srbi. Znate, bio je jedan deo Makedonaca i Cvijić je to vrlo jasno rekao, koji imao identitet regionalni, nisu bili ni Srbi ni Bugari, imali su regionalni identitet, ali imali ste značajan deo stanovništva Skopska Crna Gora, Kumanovo, Skoplje, Tetovo, Debar, gde su pravoslavci sebe doživljavali vekovima kao Srbe. I šta danas od toga imamo? Ne imamo ništa. Onog momenta kada smo digli ruke od Makedonije, stvari otišle u zaborav. I neko će reći, Makedonija je bila deo Kraljevine Srbije koja je ušla u Jugoslaviju. Kad se raspala Jugoslavija, zar ne treba postaviti pitanje Makedoniju? Ma kako pitanje Makedonije? Nikoga nije ni postavljao. Mislim, niti smo mogli već da ga postavljamo. Dati tomos njihovoj autokefalnoj crkvi. Oni tako je. Sada je Srpska pravoslavna crkva dala autokefalnost. To se desilo nekako ispod radara, bukvalno. Nismo dobili, gledajte, ja bih razumio normalizaciju odnosa, da dobijemo određeni broj manastira, da nam ono što su naši kraljevi od Milutina, cara Dušana podizali, da nam vrate određeni broj manastira i crkava, pa da na tom prostoru postoji i Srpska pravoslavna crkva koja direktno funkcioniše i Makedonska. Ajde, neki kompromis, ali mi smo dobili nulu, ništa. Nismo dobili jednu kapelu, a ne jednu crkvu. U Srbiji, u onih nekoliko sela na Skopskoj Crnoj Gori, gde i dalje preživljavaju, nemaju srpskog sveštenika, imaju samo tu takozvanu makedonsku crkvu. Znači, gledajte, hoću da vam kažem, kad smo jednom digli ruke od Makedonije formalno, mi smo digli. Kad bi sad digli formalno ruke od Kosova,
nema toga više. Dogod neka linija fronta se drži, postoje šanse za budućnost. Kad povučemo svoju liniju odbrane, ona je danas razbijena, ali nominalno postoji. Kada bi to nominalno precrtali, gotovo je. A i drugo, neće nas ostaviti na miru. Isti ti koji sada nas pritiskaju po pitanju Kosova. Kad završimo s Kosovom, preneće... Kad se spusti gvozdena zavesa, neće nas ostaviti dalje, na miru. Idu dalje. Znači, lud čovjek ne vidi. Ovo nije odbrana Kosova. Ovo je odbrana ostatka Srbije. Pogledajte samo geografiju. Uradit će ono što su želeli da urade sa Rusijom. Dakle, tako je. Parča će nas po meri svojih interesa. Njima treba Srbija u NATO, ali Srbija za koju će biti sigurni da nikad neće biti zona koja može da se pobuni. Znači, neće nas možda rasparčati u smislu podele države, ali će nas izutra nas regionalizuju, federalizuju, razvijaće neke nove identitete od vojvođanskog. Ovo što imamo s Crnom Gorom preslikaće se na ostatak Srbije, pa će ponovo i vlaška priča dođe u prvi plan, pa će ponovo vojvođanska priča. Ko zna šta će sve da nam rade. Znači, braneći Kosovo, mi branimo ostatak Srbije. Drugo, kad pogledate geopolitički, kad pogledate geografiju, pogledajte taj masiv Kopaonika. Kopaonik i ta zona srpska razdvaja muslimansko stanovništvo, Srbe islamizirane u Raškoj oblasti, od Albanaca na Kosovu. Znači, presečena je, postoji jedan klin u toj zelenoj transverzali koju smo pominjali još pre 30 godina, ali realnost je da ona postoji. I sad kada bi mi taj klin do kraja prepustili, mi smo ga već u velikoj meri prepustili, ali formalno još nismo. Kad bi ga do kraja prepustili, zamislite kuda stvari idu, šta će sutra se dešava u Raškoj oblasti, nema kraja, verujte mi, nema kraja. Razbijanju Srbije ako sada prihvatimo francusko-nemački plan u makom vidu. Dakle, naša država je u smrtnoj opasnosti. Bukvalno smo suočeni sa nestankom tekovina generacija. Mislim, znači, gledajte, Vučić, ono što je uradio, uradio je isto što su i komunisti. Svi ovi između njega i komunista napravili su veliku štetu. Ovako ili onako. Ali tako daleko niko nije išao. Komunisti su probali da izdvoje Kosovo iz sastava Srbije i da ga priključe Albaniji. Bila je ta ideja, pa su onda zbog potrebe da se Teheranska konferencija ipak je odlučila da se državne granice, kakve su postale pre rata, uz određene korekcije zadrže. Izdvajanje dela teritorije kao što je Kosovo i pripajanje Albaniji, to bi bilo narušavanje tog principa. Otuda Sovjetski savez je pritisnuo jugoslovenske komuniste da odustanu od pripajanja Kosova i Metohije Albaniji. Znači, sad to Vučić radi na drugi način. Prihvata francusko-nemački plan koji Kosovu daje faktičku nezavisnost i to je isto stvaranje Velike Albanije. I mogućnost da u Ujedinjenim nacijama izrazi želju da se priključi Albaniji. Pa da i ne izrazi kroz Ujedinjene nacije. Ne mora uopšte da uđe u Ujedinjene nacije. Priključi se Albaniji bez toga. Ako mi prihvatamo da je Kosovo nezavisno, Kosovo može se priključi Albaniji i onda kroz albansko članstvo u Ujedinjenim nacijama i Kosovo postaje član Ujedinjenih nacija. To je ta igra. Znači, kad neko kaže izboriću se da plan ne podrazume ulazak Kosova u Ujedinjene nacije, a prihvatam inače da dam Kosovu faktičku nezavisnost, taj kaže prihvatam da Kosovo se ujedini sa Albanijom i se stvori Velika Albanija. A hoće li Vučić dobiti bar neki smokvin list da pokrije tu golotinju izdaje? Dobit će zajednicu srpskih opština. Dobit će. Ali gledajte, šta je to? To je provizorium, to je... Pazite, to je mala autonomija Srba unutar nezavisnog Kosova. Zajednica je zamišljena kao autonomija Srba po Briselskom sporazumu unutar Kosova po rezoluciji 1244. Jer Briselski sporazum je bio na liniji rezolucije 1244. Rezolucija 1244, da budemo pošteni, podrazumio je da je Kosovo jedinstven entitet. Da Kosovo ima jedinstvenu policiju, jedinstvene strukture, ali je formalno deo Srbije. Šiptari su proglasili jednostranu nezavisnost. Mi bi dobili neku vrstu kompenzacije kroz zajednicu srpskih opština. Srbi bi nastavili da žive u svojoj realnosti, da je Kosovo deo Srbije, imali bi široku autonomiju. Albanci bi tvrdili da je Kosovo nezavisno, međusobno bi trgovali i sarađivali. Ta ideja nije bila glupa, da je bila iskrena. Ali ona nije bila iskrena. Ona je Srbiji bačena samo da bi mi dali jednostrane ustupke, da bi ojačali kosovske pozicije, da bi oni zaokružili kontrolu nad energetskim sistemom, da bi dobili, već su građani zaboravili, da bi dobili broj u međunarodni pozivni, da bi dobili mnogo toga u sferi međunarodnih finansijskih odnosa, da bi zaokružili, znači, u mnogim sferama svoju državnost i na kraju su dobili kontrolu nad severom. Znači, sve to neko može da kaže Vučić nije dao, nego je prevaren. Ali gledajte, ako je Vučić stvarno prevaren, ako je sve to potpisao sa dobrom namerom, onda bi odmah reagovao za godinu dana. A Vučić, znači, 2013. je prevaren. Ništa se ne dešava, ne formira se zajednica srpskih opština. Prolazi 13. Prolazi 14. Prolazi 15.
dolazi 16. i Vučić 16. ukida civilnu zaštitu, instituciju koja kontroliše sever Kosova i sprečava Albance da ga vojno-policijski okupiraju. Znači, on ukida 2016. tu instituciju. Pa nije valjda lud da su ga prevarili 2013. a on 2016. nešto dao. To, ja više puta sam navodio taj primer. To je kao da vi i ja trgujemo i vi meni prodate stan. Ja vam ne platim stan. I nešto, zamajavamo se, sudimo se, a onda mi za 3-4 godine prodate po istom modelu vikendicu, a ja vam ne platim ni vikendicu. Pa to svaki poreski inspektor bi rekao da se ne radi o prevari, već se radi o prebacivanju imovinu na drugo lice, da igramo neku igru. E tako je Vučić igrao sa Zapadom igru, lagao je Srbe sa Zajednicom srpskih opština da bi imao pokriće za izdaju. I sad smo došli do kraja gde će dobiti sterilizovanu tu kastriranu Zajednicu srpskih opština unutar nezavisnog Kosova, to ništa ne znači. A bilo je zaklinjanje da se neće odstupiti od one prvobitne varijante Zajednice srpskih opština koje radili su naši ljudi, naši stručnjaci. Pa bilo je zaklinjanje. Ali pazite, bilo je zaklinjanje. Kako se preko toga olako pređe i... Pa zato što je evidentno je sve bila prevara. Čak ni naša takozvana patriotska opozicija nije, bog zna kako, reagovala. Mi sad vidimo da li imamo patriotsku opoziciju. Imali smo, ja sam to i pred izbore govorio, pa sam onda jedno vreme zaćutao da ne rušim nikoga. Da nispa... Nisu reagovali čak ni na činjenicu da predsednik Skupštine Srbije nije raspisao izbori na teritoriji Kosova. Nisu reagovali za to. Podržali su Vulina, šefa političke policije autoritarnog režima. Nisu glasali protiv Gašića u parlamentu. Ponašali su se kao ekspozitura režima. Znate, ima tih ljudi u svim grupacijama. Znači, evo sad gledam neverovatnu stvar. Gajić, poslanik, mislim, bivši čovek, funkcioner propale Jeremićeve stranke. Znači, stranka koja je na izborima propala. Logično je da ona traži prva ponavljanje izbora. A mi imamo Gajića koji kaže ja sam protiv majdanske priče. Pa gde to ima? A Gajić važi za čoveka povezanog sa BIOM i sa službama. Znači, hoću vam kažem, režim svugde ima svoje ljude. I u takozvanoj patriotskoj i u zapadnoj opoziciji, spavače koji se po potrebi aktiviraju, i to je ta nesreća. Dobro, to naravno ne znači da je Narodna stranka projekat stranka. Ne, nije, Jeremić sigurno nije. Jeremić se opirao, gledajte, Jeremić se borio. Gospodin Kovačević isto. Nije, mnogi su tu. Podne ostanku, oni su ljudi. Sanda, onda Rašković. Znači, mnogo tu ima ljudi koji su na liniji čvrstog i dosadnog otpora Vučiću. Ali imate, hoću vam kažem, svugde spavače. Svugde imate. Sigurno i u grupaciji Đilasovi imate takve. Pa imali smo onog njegovog potpredsjednika što je prešao po zadatku kad je dobio mix. Znači, svugde Vučić je infiltrirao igrače, a za to da bi ih infiltrirao ima podršku Zapada. Jer Zapadu odgovara da ima jakog političara koji može da izvrši izdaju do kraja. A rekli smo opet da Vučić je uspio s Rusima da dogovori da ga tolerišu zbog nečega, jer Rusi gledaju neki svoj parcijalni interes, a s druge strane s Rusima ipak imamo šansu da ih, ako mi budemo dosledni odbranjenih interesa u pre ili kasnije, na pravi način ovde uvučemo i da se projektuje promena međunarodnih odnosa na nas. Znači, niko vam nije krojač sreće ako sami niste. Rusija nam je bila veliki saveznik u Prvom svjetskom ratu. To je činjenica. Ali isto tako, kad smo imali arbitražu s Bugarima posle Prvog svjetskog rata, pitanje je kako bi se završilo da Bugari nisu bili fanatični i da nisu hteli sve. Da su bar malo pokazali spremnost da se dogovaraju, Rusija kod te arbitraže ne bi bila previše nama naklonjena. Sve je ukazilo da će tako biti. Ali Bugari su je na kraju naterali da stane na našu stranu, a s druge strane mi smo imali vrlo vešte političare kao što je Pašić, šta god o njemu neko pričao, on nije za poređenje sa ovom garniturom današnjih polupolitičara, nikakvih državnika, prevaranata na političkoj sceni. Znači, on je uspeo da to nezadovoljstvo Moskve zbog ponašanja Bugara preusmeri ka savezništvu da Rusija potpuno iza nas stane. Tako i mi sad moramo. Da mora da se lobira. Da igramo pametno, da lobiramo, da pridobijamo. Znači, Rusi gledaju svoje interese. Ako kod Rusa nema zle volje prema nama, tu imamo šansu da nešto uradimo. Da smo suviše mali da bi oni sad, mislim, žrtvovali neke svoje interese. Dovoljno je pogledati strategiju njihovu spoljnu političku. Znači, ona je dostupna. Može svako da ode na sajt ministarstva da pogleda ruske strategije spoljno političke. Prioritet ruskih interesa po sovjetski prostor. Mi smo van tog prostora. To je činjenica. Ali gledajte, to ne znači da mi ne možemo da iskoristimo promene do kojih će Rusija da dovede na postsovjetskom prostoru, zaštitimo svoje interese. Zato Amerikanci neće to da dočekaju. Oni hoće sada da nas slome dok se to ne desi. I zato nemaju vremena oni da menjaju vlast. Možda bi oni radi igrali sa Marinikom, ali igraju sa Vučićem. I Vučić je taj koji izdaje. I kad neko stavi akcenat svoje kritike na Mariniku i na Đilasa, taj faktički radi za Vučića.
Ovo je bitka za vreme, dakle, tako što je. Duže traju ovi nemiri. Nemiri, mislim, i što su jači, ja. Vučić ima manje prostora. Zato kritika svakoga koja je stvarno opozicija mora bude prioritetno usmerena ka Vučiću, a ne ka nekom drugom. Možda Zapad ipak napravi takav manevar da ujedini, vi ste to već i rekli, da ujedini Vučića sa ovom prozapadnom opozicijom i da onda oni zajedno završe posao. Pa gledajte, verovatno su na Zapadu to i hteli. Ali onda ne bi došlo do svega ovoga. Vučić je hteo možda da se dogovara s njima, ali pitanje na kojim osnovama. Vučić je spreman da im da dva parčeta torte, a nije spreman da im da pola beogradske torte. Nije spreman da im da da gurnu prste u Expo izložbu i Beograd na vodi. A opet ljudi koji predvode prozapadnu opoziciju nisu obični prodavci kokica pred bioskopom, već znaju šta je novac i znaju šta je posao. I ako hoće da deal, pritom ja ne kažem da oni hoće, ja ne znam to, neću nikog da optužujem. Ali ako hoće da prave deal, neće da ga prave na malo. Neće da dobiju dva parčeta torte, hoće da dobiju pola torte. I tu su se posvađali. Ali to je odlično što su se posvađali. Sad to treba gurati, sad treba maksimalno podržati proteste, jer protesti odlažu kapitulaciju. I drugo, meni je test da li opozicija traži samo Beograd ili traži Republiku. Ako traži samo Beograd, ja sam protiv toga, ne interesuje me Beograd. Ali ako traži ponavljanje izbora na svim nivoima, ako traži Republiku, to je onda ozbiljna stvar, onda procesi politički idu dalje i to apsolutno podržava. Drugo, znate, mi ovde pričamo kao da krađa nije bitna, kao da je sve stvar nekog geopolitičkog interesa i dila, pa sada ako mi imamo geopolitički interes, onda manje više kako dalje Vučić krao, ako nemamo, onda da pričamo o krađi. Znate, mi o krađi svakako moramo da pričamo. Nenormalno je graditi društvo na prevarama, nenormalno je graditi društvo tako da jedan čovjek tvrdi da su njegove pare iz budžeta, da on daje penzionerima, da on daje nešto deci. Nenormalno je da njegove pristalice mu aplaudiraju što se izgradio neki put. Pa nije ga on izgradio, nije njegov deda ostavio mu njivu u Bugojnu koju on prodao pa izgradio taj put. To su državna sredstva, država se zadužuje, radi se o nečemu što se potpuno privatizuje. Znači, živimo u zemlji gde u 21. veku imamo čoveka koji se ponaša kao Luj 14. Tvrdi država, to sam ja, ima skupinu, čitavu blumentu svojih epigona, poltrona koji aplaudiraju tome i kažu da, država, to si ti. Imamo kult ličnosti kao u vreme maršala Tita. Mislim. Imamo, s tim što u vreme Tita, šta god ja o Titu mislio, a mislim sve najgore, naneo nam je više zla nego sve turski sultani. Stvorio je crnogorsku naciju na račun srpske, stvorio je muslimansku naciju, stvorio je pokrajine unutar Srbije, dao je krajinu u Hrvatskoj, nije napravljena čak ni autonomija, ali Dalmacija koja nije bila deo Hrvatske, ušla je u sastav Hrvatske. Znači, naneo nam je štetu kao svi turski sultani zajedno. Ali taj Josip Broz je uživao podršku uz velikog dela građana. Čak i danas istraživanja pokazuju Demostat da ga 50% Srba voli, što je strašno, meni je to užas, ali ga 50% Srba voli. Opet Vučić ima u velikoj meri lažni kult. On ima jedno 20% stanovništva u sebe, 20% građana stvarno ga podržava, a ostalo je rezultat ucena, krađa, pritisaka, medijske manipulacije. Tako da Vučićeva popularnost ni približno nije onolika kao što se predstavlja. A mislite li da opozicija, s obzirom da se ovim protestima nije pridružila ova, opet po znacima navoda, patriotska opozicija, da ova probriselska opozicija ima šansi da makar malo duže zadrži Vučića? Da li oni uopšte imaju bilo kakve šanse da se izbore za... Odmah rade, moram da vam kažem jednu stvar. Meni se čini da tu nema kritične mase. Da je gledajte, malo ljudi prvo bi krenuo od izraza pro-briselski. Pazite, da je Vučić pro-ruski, da mu je cilj da Srbija uđe u Eurazijsku uniju, onda bi mogli da pričamo o pro-briselskoj opoziciji. Pa opozicija hoće nešto što Vučić neće. Oni hoće u Eurazijsku uniju, a Vučić neće. Ali mi imamo pro-briselsku vlast. Vlast koja hoće da uđe u Eurazijsku uniju. Onda je smešno pričati o pro-briselskoj opoziciji kad imamo pro-briselsku vlast. Znači, imamo veliki deo političke elite koje je pro-briselski i tajno ili javno pro-NATO. Što se tiče energije, pa znate, bit će energije. Videli ste kakva je energija bila na ulicama posle ubistava u školi Ribnikar, koliko je ljudi izašlo. Ja sam šetao i mnogi ljudi koje znam su šetali, ne zbog bilo čega drugog, već zato što nam je dojadio Vučić i što smo svesni bili da time odlažemo kosovsku kapitulaciju. Kada se izlije ulje na ulicu i kada se zapali neka vatra, ta vatra može da bude i veća. U prvom momentu neće biti velika. Vučić je izvanredno izabrao datum izbora. Tačno se vidi
mi dekteva krade. Idu praznici. Pred Svetog Nikolu. Da. Sveti Nikola, pa sada zima, pa praznici, Srpska Nova godina, pre toga Božić, zvanična Nova godina. Kad sve to uzmemo, imamo period kad se Bog za šta neće dešavati. Raspusti, znate, imamo od 1. januara do 20. ili 20. nekog raspuste, pola Srba će negde da odu, makar u selo gde su im dede i babe, decu će negde da odvedu. Vučić sve to zna, ali nema veze, znate, jedan broj ljudi šeta, održava energiju, na to će se nadovezati mnogo veći protesti posle toga, idu poskupljenja. Ali pazite, moguće su i protesti kao 90. godina, dočak Srpske nove tako godine. Tako je, svašta trgovima, performansi, da, svašta je moguće. Ja, da, zato, mislim, znate, opozicija mi ne uliva mnogo poverenja. Pa ni meni ne uliva, ali drugu nema. Baš neke smislene poteze. Da vam kažem, ni meni ne uliva poverenja, ali nema druge. Možemo i vi i ja da krenemo, se bavimo malo politikom. Da li je dakle vaš savjet? Ja kad kažem, kad mi kažu ljudi, ovo ništa ne valja, ja kažem ne valja, stvarno. Ali gledaj, mi pričamo u studiju, nismo ni vi ja uzeli puške da se odmetnemo u komite, da se borimo protiv ovoga. Znači, šta nam je, tu nam je, kakvu opoziciju imamo, drugu nemamo. Možemo mi sami da damo doprinos na neki način. Ja ću uvek da šetam, ja ću koliko god mogu da se angažujem, a u jednom momentu ću možda rešiti i da se politički angažujem, jer više ovo ne vodi nikuda. A vidimo da je suverenistička opozicija prilično rezervisana prema ovim protestima, još uvek se nisu opredelili, još uvek se govori o krađama na izbornim mestima. Da vam kažem, šta je suverenistička opozicija? Ti termini su uslovni, mislim. Lete, naravno, kada neko kao Nestorović kaže ili neko iz njegovih pristalica, neću sa Marinikom i sa Đilosom, to je legitimno. Ja potpuno to podržavam. Oni kažu da su strani agenti. Ali šta, zar nije Vučić strani agent? Zar ne treba onda prvo da kažu da je Vučić strani agent? Jer Vučić je dao Kosovo, nije ga Marinika dala. Vučić je produbio odnose sa NATO-om kakvi nikad nisu postojali. Nije to uradio Đilas. Onda je logično da ti ljudi prvo kažu Vučić je izdajnik, ali oni to ne kažu. Oni ne kažu da je Vučić izdajnik. Čak otvaraju mogućnost da s njim uđu u koaliciju. Kako ćete sa izdajnikom da uđete u koaliciju? Nisu nikad pomenuli koaliciju. Pomenuli su saradnju na beogradskom nivou. Pa gledajte, nije vlast u zamenu za odustajanje vlasti od francusko-nemačkog plana. Gledajte, recimo, ako bi, to je nešto što podržavam. To je Pavić. Da. Znate, Pavić ima, pazite, tu ima raznih ljudi. To je konfederacija svih struja pojedinaca. Pavić je to vrlo jasno rekao i to ja, na primjer, podržavam. Ako bi vlast potpisala da ne prihvata ni u jednom elementu francusko-nemački plan, znate, ne u ovom, ono što Vučić kaže, i Vučić ga ne prihvata, ne prihvata ga dok se eksplicitno ne izbaci da Kosovo ne može da uđe, dok se ne kaže da Kosovo ne ulazi u Ujedinjene nacije. Pa to ništa ne znači. Dok u celini ne odbaci ovaj plan, nema s njim saradnje. Da oni kažu, sad ćemo s njim potpisati neki sporazum da ga podržimo na beogradskom nivou, a da u celini odbaci ovaj plan, raspiše referendum gde bi građani trajno rekli šta misle o Kosovu. To je onda u redu. Znate, meni je to malo gadno. Jer imate lopova i vi onda kažete lopovu, ja ću te amnestirati ako vratiš pola onog što si ukrao. Ali ajte, živimo u realnoj politici i to je real politika i lopove političke morate da prihvatate ako su dovoljno jaki i to bi imalo smisla. Ali i vi i ja znamo da toga nema ništa. Vučić će sada da potpiše plan, da potpiše nekakav aranžman kojim se odriče potpuno francusko-nemačkog plana. Pa on sad u ovo vreme govori o teškim odlukama, a to je kapitulacija. Tako da mi je neshvatljivo, ja bi razumeo da se napadaju Marinika, Đilas, Vučić, Brnabić, Mali na isti način. To je u redu. Ali da se asimetrično napada prozapadna opozicija dok imate NATO vlast, to mi ne deluje normalno. Kad smo se već dotakli te koalicije, grupe građana Mi glas iz naroda, kako je vaše mišljenje o njima? Pominje se u javnosti da je to koalicija sa aktuelnosti, da je to projekat režima. Šta vi mislite? Znate, pošto mnogo ljudi tu znam, ne bi se u ovoj fazi izjašnjavao, ne bi rekao da li su projekat režima ili nisu i šta su. Ostavljam prostor da sami pokažu to. Neke izjave koje su davali posle izbora mi nisu jasne. S druge strane, neke stvari kao što je to da mogu da daju određenu podršku i vlastima ako se obavežu da potpuno odbace nemačko-francuski plan, mada ja nisam čuo da je rečeno potpuno. Ako je to potpuno, to ima smisla. Potpuno, da, tako da, ne da, samo to, i znači, druge ustupke na planu nacionalne. Gledajte, mnogim ljudima ja tu ne verujem u toj grupaciji. Nekim ljudima, kao što je Pavić, koji je moj dugogodišnji prijatelj, ili gospodin Pavlović, koji se već pokazao kao čestan čovjek, ja mislim da je, gledajte, bio direktor agencije za privatizaciju. Ne poznajem dovoljno Pavlovića, s Pavlovićem imam prilično različite mišljenja u Jugoslaviji o socijalističkom sistemu, mnogim tako stvarima je, se s njim ne slažem i ne bi se izjašnjavao. Pavićem se po pravilu slažem i vrlo ga cenim i moje prijatelje dugogodišnji evo, dajem šansu između ostalog i zbog Pavića,
tom pokretu da vidimo šta će da uradi. Ne bi se sad izjašnjavao o njima. Ono što odmah kažem, ne dopada mi se asimetrija da se više kritikuje opozicija prozapada kad imamo isto prozapadu NATO vlast. S druge strane, ako oni mogu da obuzdaju tu vlast i da je nateraju, da se obaveže da neće praviti ustupke po pitanju Kosova, ali ne da to bude dođem ti na reč, već na formalan način, to ima nekog smisla, vidjet ćemo. Hoće li oni ošto odoleti, možemo očekivati da će ovaj vlast vršiti strahovit pritisak i da će pokušati da kupi neke ljude. Pa gled, koliko ja znam... Ima nekih ljudi za koje ni oni nisu sigurni da će... Pa da, koliko ja znam, Nestorović je pravio listu na republičkom nivou. To su ljudi koji se poznaju. Znači Nestorović, Pavić, Pavlović, jedna ekipa ljudi, Ljepojević, koja se međusobno zna. I mislim da su tu, bez obzira na neka neslaganja u stavovima, prilično čvrsti. Lična veza postoji. Kad se radi o gradu, to oni nisu pravili. Tu je poverio nekim drugim ljudima. Ja koliko znam, Nestorović ne poznaje pola odbornika. Nije ih upoznao, ne zna ih. Možda se sad u međuvremenu upoznao s njima. Ljudi koji su menjali stranke, ljudi koji su pravili razne kombinacije. U krajnjoj liniji, na gradskom nivou se vi ne bavite baš Kosovom. Na gradskom nivou više imate u vidu građevinske dozvole. A kad imate u svom bloku neko ako gradi zgrade i koje je preko babe, tetke ili sam, to sad nije bitno, vi onda imate vrlo sumnjiv kadar. Tako da nisam siguran da Nestorović dugoročno može da iskontroliše beogradsku priču. Sad su novi, sad su se pojavili na sceni i sada mnogi koji su iz oportunizma tu ostavljaju da vide šta će biti i neće odmah da se prokockaju tu šansu. Drugo, i da bi se od Vučića nešto dobilo, ne smete odmah se prodate. Treba malo da se cenkate, dobit ćete više. Tako da i ti ljudi, na primjer na gradskom nivou, ako nameravaju da se prodaju, to neće raditi odmah. Ali nisam siguran da Nestorović može da iskontroliše gradsku priču, nemaju oni hijerarhiju. A s druge strane, na republičkom nivou verujem da postoji među njima neka vrsta ljudskog, drugarskog odnosa i da tu su dosta, makar u narodnom periodu će se to pokazati homogeni. Šta će biti dugoročno, vidjet ćemo. Za njih je možda bolje da čekaju sljedeće izbore i da ostanu čisti, jer ako uđu sada u vlast, ili će se integrisati, ili će postati deo sistema, ili će ih odbaciti kao strano telo. Nije cilj ni da uđu s društvenog stanovišta, nije cilj ni da uđu u vlast i pomognu Vučiću, nije cilj ni da ostanu opozicija kako je, na primjer, bila, kako su zavetnici bili i da se prave da su opozicija, a da neće se zameraju vlastima, ni to nije cilj. Cilj je da se nešto uradi konstruktivno. Ako stvarno mogu da nateraju vlast, da se obaveže da neće prihvatati kosovsku izdaju, onda su uradili veliku stvar. Ja mislim da je to iluzija. I ja bih glasao za njih sledeći. To je nemoguće, mislim. A onda svaka saradnja sa vlašću koja je već izvršila izdaju u velikoj meri je besmislena. Da, dobro da se malo pozabavimo rezultatom koalicije NADA. Oni su... opet ću reći, ajte, suverenističke patriotske opozicije osvojili najviše procenata glasova, imaju najveće poverenje birača. Ja ne znam šta je to u njihovom programu što privlači birača. Ja mislim da, lično... da li taj deo koji se odnosi na Srbiju kao kraljevinu? Ne, mislim da lično Miloš Jovanović kod mnogih ljudi privlači pažnju. Gledajte, ja kad sam pričao sa ljudima, ja ih pitam za koga si glasio. Sad mi ljudi kažu iz nekog kruga mog nacionalističkog za njih. Niko ne kaže da je glasao za koaliciju, glasao za Miloša Jovanovića. Gledajte, Miloš Jovanović evidentno nema para. Nema medije. I on mora s nekim pravim koaliciju. S kim je pravio koaliciju? Pa pravio je sa ekipom koju kontroliše Vlada Jelić iz Novog Sada, a to je Vučićeva ekipa. Znači, vi na toj listi imate one ljude koji verovatno su nezavisni i kad prave neki deal, ne prave ga direktno, imate direktno Vučićevu priču, to je ta novosadska Poksova priča. Voja Mihajlović, koga ja lično mi je drag kao čovek i cenim, znači ne vodi on Poks. On kao pojedinac, ja verujem u njega lično da on neće sam da napravi ništa što je sramno. Ali ima tu ekipu koja drži Poks, koja je potpuno Vučićeva. I sad, kroz Miloša Jovanovića i pod njegovim plaštom prošli su i oni koje kontroliše Vučić. Tako da na toj listi on mnogo ljudi ima. Što tiče samog Miloša Jovanovića, on će verovatno da nastupi kad se radi o Kosovu hrabro i da neće prihvatiti nikakvu izdaju, pravit će neke svoje aranžmane, ali neće praviti takve aranžmane da bude Vučiću štap za pomoćni štap. Verujem da ni oko grada nije spreman da priđe Vučiću, ali s druge strane, znate, na toj listi imate masu onih koji već rade za Vučića. Zašto je s njima morao da pravi kombinaciju? Pa zato što nije mogao da pliva bez njih. Znači, to je problem. Vučić je vrlo pametno podelio patriotsku opoziciju. Da su se svi ujedinili, e onda bi mnogo lakše prošli i mnogo manje bi bilo dilova sa njegovim ljudima. Ne bi ti ljudi dobijali na tim listima po 50%, već bi dobili 10%. Jer vam trebaju zbog nekih para, zbog nekih medijskih kanala, ali to bi mnogo manje platili. Ovako
su preplatili svi podršku nekih Vučićevih ljudi i sad Vučić svugdje ima ozbiljne rezervne ekipe. Ali kako objašnjavate ovaj debakl koalicije Dveri i Zavetnika? Zavetnici oni su imali negdje u decembru, čini mi se, čak 7%. Pazite, da li su imali ispod cenzusa? Da li su imali? To tako su... pokazuju istraživanja sad koliko su na pouzdana. Pazite, istraživanja su često nerealna. I drugo, znate, i kod istraživanja mnogo postoji. Da li su oni veštački oboreni? Da li Vučić ima tu varijantu? Da li uopšte vlasti? Zašto bi Zavetnik je oborio? Pa Vučić... nije logično. Gled, ako bi rekli, pazite, sada, ja pošto nisam htio ali taj pad je nevjerovatan. Ja ako nisam htio da se izjašnjam malo pre mi, jer neću da nikog optužujem i nadam se da će uraditi nešto dobro, ali da hoću sada da teoriju zavere pravim, rekao bi Vučić je žrtvo Zavetnike da bi ubacio mi. Znači, napravio je kombinaciju takvu da pusti Zavetnike niz vodu jer mu više ne trebaju, a sigurni su mu. Znate, oni svi rade po njegovim firmama, imaju biznise sa njim, ne mislim na nižem nivou, ali vrh. I Vučić ih potpuno kontroliše i zna da će ih sutra ponovo izvući iz vreće kad mu treba, može da ih sada skloni u skladište i da pusti nekog drugog. A moguće da on uzeo njihove glasove? Pa mislim da jednim delom, ali malim. Ljudi koji glasaju za te partije neće glasaju za Vučića. Nešto su mi uzele u većoj meri. Jedan deo se demorali. Jer znate, ljudi su zapamtili da su Zavetnici bili ključni faktor u rušenju koalicionog sporazuma potencijalne patriotske priče. Znači, gospodin Stamenkovski. Stamenkovski. Iako je to gospodin Obradović demantovao. A čuli smo verodostojne izjave od intelektualaca koji su prisustvovali. Obradović će sa njim išu u koaliciju. Neće sigurno da demantuje. Vučić ne podržava direktno Obradović. Pa ste, bilo je svedoka ljudi. Da vam kažem, Vučić kako radi. Vučić sa Obradovićem nema najdirektniji odnos. I kad se vide i kad imaju neki kontakt, nije to direktan kontakt. Prvo, Boško je suviše pametan da bi prihvatio da bude potpuno na Vučićevim jaslama. Drugo, i Vučić ne voli Boška. Vučić radi preko Zavetnika. I onda su Zavetnici verovatno obezbedili financije za kampanju, obezbedili su neku medijsku prohodnost. Taktički ta saradnja sa Zavetnicima povukla je Dveri u vrtlog. Potonuli su. Jer je Boško išao linije manjeg otpora, pravio je sa njima neku kombinaciju. Ja verujem da Boško nije Vučićev čovjek, što ne znači kao i svi na političkoj sceni da nema neke kombinacije. Al Zavetnici su potpuno Vučićevi i zbog njih je potonuo. Ljudi su to vidjeli, znate. Pa ostalo na prošlim izborima, oni su imali podršku vlasti. Imali su podršku vlasti. Bili su, Milica Đurđević je bila na televiziji, moj pa, senat. I sada je bilo. I to je podiglo i sada je bilo. Senzus. Pogledajte sada koliko su bili na televizijama. Nije Boško, ali Milica je bila i tekako manje nego prošli put, ali je i tekako bila, jer prošli put su više trebali Vučiću, sad mu manje trebaju. I drugo, prošli put se Vučić oklizduo, pa su sve patriotske grupacije prešle i ušle u parlament. Ovaj put nije hteo da svi uću, suviše, jer njemu treba, pazite, njemu treba namakne što više svojih poslanika. Prošli put je imao 120 sa svojom listom, a SNS sam 98. Sad je namako 130, tako što neki nisu prešli cenzus. Nije hteo da dopusti kao prošli put da svi pređu cenzus. Tako da je žrtvovao one koji su mu najsigurniji za kontrolu. To su Zavetnici, oni se neće naljutiti. Videli ste izjave Milicine da oni su na liniji države. Pa nije Vučić država, nije Luj 14, nije mu deda ostavio ovu zemlju. Ona kaže, mi ćemo biti nadalje na liniji države, to znači i dalje ćemo slušati Vučića, bez obzira što nas je pustio da potonemo. I za ovako loš rezultat ne optuže Vučića, nego strane službe. Ako su strane službe namestile u Srbiji, pa onda su to morali preko Vučića. Pazite, onda je Vučić njihov kvisling, do kraja onda priznaje da je Vučić kvisling, da je on gaulajter okupirane Srbije i da onda preko tog svog kvislinga oni nameštaju izbore. Naravno da je bilo nameštanje izbora, ali to je radio Vučić kako njemu odgovara. Pazite, ne vjerujem da je on njih srušio, on im nije pomagao, samo ovaj put. Prošli put su im verovatno na nekim izbornim mestima namicali, a ovaj put to nije radio, pustio ih da potone i to je to. Ima li šansi da se desnica u ovim uslovima, bukvalno okupacije, strane okupacije Srbije, konsoliduje? Da se stvori neka, kako bih rekao, nova desnica, da se stvori neko jezgro? Pa znate, gledajte, pitanje je, vreme ide. Ako mi ne stvorimo sada nešto, ako sad ne uradimo, čak i da ne uradimo, da ne bude nove desnice, samo nek bude protesta, nek bude komešanja, kupujemo vreme pa ćemo vidjeti. Kad Rusi završe stvar, Rusi će se mnogo ozbiljnije ovde angažovati. Zamislite da se pojavi ovde ruska fondacija, neka tri ozbiljna Rusa, neki ruski mediji, da ovi koji sada rade dobiju zadatak ne da budu pomoć na Vučićeva medijska snaga, već da počnu da funkcionišu objektivno, mi ćemo imati očas posla ruski blok.
očas posla pravi ruski blok, nego Rusi to ne rade još. Kada završe posao u Ukrajini, verovatno će se aktivirati. Znači, sada je prilika da se borimo, da sačekamo, da kupimo vreme, a teško je očekivati sad posle ovoga svega da se stvori nekakav veliki patriotski blok. Jer znate, ajde, ako uspe... Ovo je poraz, mislim, poraz desnice. Pa gledajte, ovo je poraz svega, da vam kažem, ovo je poraz Srbije. Prvo, ovo je poraz pravne države. Mislim, mi ranije nismo imali pravnu državu, ali sada se sve ovo podsjetilo do koje mere nemamo pravnu državu, da jedan čovjek možda namješta izbore kako hoće. Ovo je bezočna krađa. Ovo je bezočna krađa, jasno je da nikada to nije bilo. Ja sam pričao sa zapadnim nekim posmatračima. Možete samo da nam otkrijete te mehanizme kako se krade. Da vam kažem, evo pazite, banalan mehanizam. Pazite, osnovna stvar da bi se smanjila krađa odmah, prvi, za jedan dan se smanjuje 50-60% je uspostavljanje kamera na biračkim mestima. Kad stavite kameru, evo sad ja ovdje pričamo, stoji kamera, vidi se koliko je ljudi glasalo. Koliko je ljudi, nema ubacivanja posle listića da su glasali oni koji nisu glasali. Možete da izbrojite, jer podrazumeva se kada se snimaju izbori, da snimci budu dostupni online, da svako može da se uloguje i da pogleda posle snimke. Vi i ja pogledamo na tom i tom mestu u Leskovcu kako se glasalo, prebrojimo koliko je ljudi bilo, nema krađe, nema prevare, toliko je ljudi izašlo. Drugo, otvaraju se glasačke kutije pred kamerama, broje se glasovi pred kamera, potpisuju se zapisnici. Kako se sad radi? Na mnogim mestima opozicija nema pouzdane posmatrače. Ljudi iz režima im daju neki novac. Oni prošetaju, za to vreme ovi ubace koliko hoće novih listića, učine neke nevažećim iz opozicionog kruga i na taj način prepakuju rezultate. U Beogradu opozicija kaže, a to bi kažu ljudi koji su uključeni u taj proces, da imala 970 pouzdano pokrivenih biračkih mesta od 1120. Znači, u Beogradu nisu imali 15% skoro pokrivenih mesta. A zamislite u Srbiji, gde nemaju 40% mesta pokrivenih svojim posmatračima. E sad, da opozicija ima hrabrosti, ona bi napravila komparativnu analizu, pa bi rekla, ovde imamo pouzdane posmatrače, ovde nemamo pouzdane posmatrače, razlika je tolika i tolika. A time bi priznali da su nesposobni, da nisu u stanju da imaju i posmatrače. Time bi priznali da njihovi ljudi na nekim mestima saučestvuju u krađi, a to ne smeju da urade. I onda pričaju o nekim zloupotrebama koje su dokumentovane, a ne pričaju o čitavom sistemu kako se nameštaju izbori i kradu, a tu su ključne kamere. Verujte mi, rade kamere, ako se uspostave, pola krađe eliminisano. To je ključna stvar. Drugo je ono... Ali izborni inženjering, to je već druga priča. Ali gledajte, pazite, to je komplikovanije. Moramo onda da se borimo za singapurski model medijske prezentacije. Šta znači singapurski model? Ne može parama da se sve reši. Ne može kontrolom nad medijima sve da se reši. Tokom kampanje na svim medijima koji imaju informativni program određuje se, ne znam, 5 sati dnevno za političku promociju tokom 6 nedelja pred izbore. I sve stranke dobijaju određeni prostor, dobijaju mogućnost da se tu prezentuju. Mi smo za vreme Miloševića imali, sećate se one prezentacije, dođu u partije, pa se na javnom servisu prezentuju. Ovde date određeno vreme svim partijama na svakoj televiziji koja ima informativni program. Država to pokrije, jer mnogo je manja krađa iz budžetskih sredstava ako se usmere na taj način u medijsku kampanju da budu pokriveni troškovi televizijama, nego ako vi kradete, faktički kradete sredstva tako što parama iz budžeta dajete penzionerima nešto, dajete studentima, dajete omladini, to je direktna predizborna krađa kada Vučić uzme budžet i koristi ga ko da mu je kasica prasica koju mu je ostavio neko u kojoj su dukati i deli kome hoće. To je direktna budžetska krađa. Znači, sprečavanjem korištenja budžetskih sredstava, uvođenje medijske prezentacije po singapurskom modelu, gde imate određeni broj sati na svakom servisu medijskom, bio on javni ili privatni, za sve učesnike izbora i konačno uspostavljanjem kamera eliminiše se veliki deo prostora za krađu. Biće nekog bugarskog voza, to ne može potpuno se eliminiše, ali to je marginalno. I zabrana funkcionerske kampanje, pa mislim, vidjeli smo da je Vučić apsolutno bio svuda prisutan. Pa gledajte, Vučić je prvo... Svi glasaju za Vučića. Da vam kažem, Vučić po našem ustavu
Po našem ustavu predsjednik Republike nema pravo da obavlja neku javnu funkciju osim da bude predsjednik Republike jer je predsjednik svih građana. Pa sad on nije i naš predsjednik. Gledajte, Ustavni sud 2010. kad je Tadić bio, tu je krivica i ovih što su bili pre Vučića, jer oni su Vučiću trasirali put za ovo sve što radi. Tako, ali ako je nešto što je činjeno u prošlosti bilo loše, ne znači da sad imate pravo da nastavite. Sad da vam kažem do kraja. 2010. Ustavni sud donosi odluku da predsjednik može da bude i predsjednik partije, da to nije javna funkcija, to je paradoks. A je doneta takva odluka. Ali pazite sad, Vučić više nije ni predsjednik stranke. On kao predsjednik stranke bi mogao da učestvuje u kampanji. On je član stranke. On je običan član stranke. I kao običan član stranke, on u funkciji predsjednika Republike predvodi tu stranku. E, to je već par excellence kršenje Ustava. To je par excellence privatizacija države, gde predsjednik države predvodi jedan politički blok, a da nije više ni predsjednik stranke koja je noseći stup tog bloka. Ovde smo imali par excellence funkcionersku kampanju koja podsjeća na ono što je radio Trujillo u Dominikanskoj republici, to je diktator Dominikanske republike koji je vladao od pre Drugog svjetskog rata pa sve tamo 50. godina. Znači, čovjek koji je volio da se igra povremeno demokratije, pa organizuje izbore, pa izabere nekog čovjeka za šefa države, a on se povuče u stranu, ali on sve kontroliše. Onda mu ti ljudi dosade koji je izabrao, pa ih strelja. Pa onda organizuje nove izbore, pa izabere nove. Pa na kraju ponovo on dođe na vlast. Samo bez streljanja i bez logora Vučić sve to radi kod nas. Dobro, ukoliko, ne daj Bože, opstanu ovi rezultati na republičkom nivou, kako će vlast praviti Vučić? Hoće li uključiti SPS, hoće li praviti opet široku koaliciju? Gledajte, i Vučiću nije lako, odmah da vam kažem. I Vučić je došao do tačke kada nastupaju problemi za njega. On može da vlada još neko vreme, ali videli su svi da je slabiji. Mislim, Dačić zna da je on pokrao. Vučićevi partneri dobro znaju da je on pokrao. Mafija koju kontroliše dobro vide da je u problemu. I sada šta se dešava? Svi oni će početi da dižu svoju cenu i da postavljaju nove zahteve. To što on ima 130 poslanika mačko rep, oni njegovi partneri na listi tražit će nešto. I mnogo ozbiljnije nego ranije. SPS, koliko god bio oslabljen, to mu je poruka, da ga sljedeći put neće biti. Sad, ali potreban im je u Beogradu, mislim. Potreban im je i na republičkom nivou, jer potpuni izostanak SPS-a smanjuje šansu da i dalje priča neku lažnu prorusku priču i nacionalnu. Znači, SPS mu je potreban na raznim nivoima. SPS posle ovoga vidi da ide u propast. Neće moći ni Dačić više da se cenka samo za sebe. Znači, SPS diže cenu, koliko god oslabio. Partneri Vučićevi od Vulina pa nadalje, koliko god bile marionete, dižu cenu, jer su svesni da će Vučić pre ili kasnije spašava sebe, njih će pustiti potonu. Mafija, posle slučaja Belivuk, mafija koju kontroliše režim, malo se primirila jer su videli da Vučić ne dozvoljava da se igra solo, da moraju da ga slušaju. Sada ponovo i oni diže cenu. Šta se sad dešava s Vučićem? Ali baba naš, a to je Vučić, morat će svojih ne 40, već 400 razbojnika sad mnogo više da plaća nego ranije. A kada mora da ih plaća, njegova pozicija je slabija. On je navikao da bude autokrata, da radi šta hoće, da bude samodržac. Sad će odjednom sa svojim slugama morati da se dogovara. Tako da ni njemu neće biti lako. Ako skrpi vlast, to radi samo da bi izgurao Expo i da bi tu uzeo makar u prvoj fazi ozbiljan profit i verovatno će onda tražiti svog Nadžibulaha, jer kada su se Rusi podlačili iz Afganistana, da ne bi ispalo da je Sovjetski savez poražen, našli su Nadžibulaha da drži rupu tu, da gurne prst u bure gde je već probušeno i da drži prst taj kako voda sva ne bi istekla neko vreme. Rusi su se onda povukli, ispalo je da nisu oni poraženi, odnosno Sovjeti, već Nadžibulah posle nekog vremena pada sa vlasti i ubijaju ga muđahidini. E tako, Vučić će naći nekog svog Nadžibulaha da on može se dislocira sa profitom. Ovo je sad borba, više ne za vlast, nego za miran odlazak sa vlasti uz što veći profit. A da bi to uradio, mora da plati Kosovo. I do tome se radi. E, da, evo, znači, poruka za kraj svim nacionalno i nacionalistički opredeljenim građanima. Da li se treba pridružiti ovim? Da vam kažem još jedan. Da li treba učestvovati ovim protestima? Ja kad kažem, u krajnjoj liniji pokradeni smo, svi smo pokradeni. Rade, potpuno ste u pravu, pokradeni smo. I ovo nisu protesti ni građanski, ni proevropski, ovo su protesti protiv krađe i protesti protiv mogućnosti da vlast olako završi sve i da Kosovo do kraja, kako bi sebi kupila miran odlazak sa vlasti. Sutra će se onda nagoditi svi, a neće biti Kosova, Srbija će biti u NATO. Danas je najbolje da se svi svađaju, a da mi to podržimo. I samo bi jednu stvar na kraju rekao, vi i ja često koristimo izraz nacionalistički, ali to je pozitivna stvar. Naravno. Nacionalizam je ljubav prema svom narodu, šovinizam je loša stvar. Naši neprijatelji, bilo mundijalistički, bilo titoistički, nametnuli su
su nam tu kovanicu da je nacionalizam nešto loše. Nacionalizam je pozitivan, nacionalizam je borba za svoj narod, patriotizam možda bude i pozitivan i negativan. Znate, ako vi volite Austrougarsku, jedan Borojević, srpski feldmaršal koji se borio za Austrougarsku, šta nas briga za njegov patriotizam? Patriotizam je ljubav prema državi. Državu treba voliti ono koliko je nacionalna. Znači, nacional patriotizam ima smisla i to treba da nam bude put, a taj put kaže borba protiv zlog režima. Gospodine Đekoviću, hvala vam na ovoj zaista briljantnoj analizi. Hvala i vama na prilici da zajednički pričamo o svemu. Vidimo se, nadam se, uskoro sa dobrim vestima. Nadam se. Poštovani gledaci, hvala vam na pažnji.